Pozdrav, dobar vam dan. Vi ste na kanalu Bakine kuhinje. Idemo danas nešto sa paprikom za čas napraviti, znači jedan brzi obrok. Možete to praviti ili za doručak ili za užino, već kako želite. Papriku samo malo isecite ovako pri vrhu da možete da je napunite. Normalno operite je. Ovo smo isekli. E, sad kad smo je isekli, da vidimo sa čime ćemo je napuniti. Pravim nešto što može da se sedi što manje odmah, i mogu vam reći, napredujem, vidim da mi otok polako pada, ali pijem lekove i disciplinovana sam. I da vidimo šta ćemo sad napuniti. Možemo staviti po parče šunke. U papriku. Ja tu imam malo i kulena. Jako je dobro. Zaista jako dobro. I jedno parče sira. I ako je moguće, paradajz da se nagura koliko toliko. E, super. Dobro, to ćemo poslije dodati ulje. Znači, evo, znači paprika ne vadi se seme, će onda ostati rupa, pa ćemo imati još jednu rupu. I to smo sad sve to, napominjem da će tu malo iscureti u tiganj i bit će to slatko i za prelivanje, a i za utapanje hleba. Idemo na tiho, ja pržim. Thank you.
pred kraj stavit ćemo malo belog luka da nam to i zamiriše fino. Evo ih, naše paprike, preli smo ih sa ovim ostatkom muče i pogledajte mi ovo, ovo je pravi specijalitet. Evo je naša paprika. Kao što vidite, zaista je fantastična. To, kad budete jednom probali, vidjet ćete koliko je to ukusno. Mi vas pozdravljamo sa kanala, čujemo se sutra ponovo sa novim receptom. Pošaljite nam neki lajkić, komentar, normalno da li vam se dopada ovaj recept. I eto, imate tu, pa hajde, posustali ste malo, prijavljite se na kanal, budite deo velikog kanala Bakine i Dekine kuhinje. Ljubimo vas vrhunsko, neka se malo prohladi pa ćemo je presjeći da vidite unutra, ali to je ono sve što smo ostavljali. Unutra ništa nije ispalo, samo su iscurili malo sokovi i to smo prelili. Da, da. Jako, jako dobro. Gde ćete ga bolje?